Dobar dan, dragi gledalci. Nedavno u Torontu su gostovali glumci iz Beograda sa predstavom Art. Art je komedija o tri druga, čije se drugarstvo dovede u sumnju kada jedan od njih za veliku sumu novca kupi obično belo platno. Tada njihovi karakteri dolaze do izražaja. Naša kamera imala je prilike da zabeleži mali razgovor posle predstave sa našim poznatim glumcem Milenom Lanetom Gutovićem, Miljanom Prljetom i Nebojšom Dugalićem. Pogledajte kako je to izgledalo. 50.000. Da, 50.000. 50.000. Marko, pazi, jedna galerija sad hoće da je otkupi od mene. A znaš za koliko? Za 55! A čekaj, što je oni odmah nisu kupili za 50, da razumim? Jeste nisu kupili odmah za 50? Pa dobro, brzo misliš, dobro, dobro, pravi si. Pa nisu stigli. Nisu stigli, ja sam bio brži. Ma nema tu milosti, nema, to je tržište, to je zakon tržišta, razumeš? Ne stojiš dobro. Ne stojiš dobro, nije ti tu dobra pozicija. Dođi ovde. Ne, dođi ovde. Ne, stani tu. Sad... Molim te, vidi malo levo. E, tako. E sad... Jo, Bože, koliki si. Ajde, molim te, malo se. Tako? Molim te, izvadi ruke iz džepova, molim te. Da. E sad? Tako? Nemoj da trepće. Pa znaš što mene gledaš? Gledaj u sliku! Nemoj da trepće. Gledaj. Primećuješ? Šta? Pa linije. Liniju? Da. Gde? Pa evo ovde. Kakve linije? Pa bele linije. Bele linije, Marko. Pogledaj. Tu i tu dijagonalne bele linije. I, nije to sve. Ne, ovde. Ovde kao neke poprečne brazde i ovde, ovako, evo tu, vidiš ovde jednu, ali pazi, vodoravnu, belu liniju. Izvini, meni je sve belo, ne znam kako biš, ili kad je sve belo. Pa nije belo, nije belo. Jeste belo, u osnovi. Marko, ima tu, ma tu čitav niz tonova, to je toliko vibrantno. Evo, ima tu čak i crvene. Crvene? Da, tačno tu. Sež, izvini, meni je sve belo, evo, uopšte ne znam kako ti vidiš i crveno i linije kad je sve prosto belo. Pa nije belo, nije belo. Nije belo, vidim, tako što vidim, nije belo. Ne misliš valjda da bi dao tolike pare da je belo? Čekaj, Ser, čekaj. Pa nisi dao tolike pare za ovo, jel da nisi? Marko, pa to je slikao Antrios, čoveč. Antrios! Nije Bog. Savremenog slikarstva. Bog. Čekaj, uzeli su ti 50.000 za ovo sranje. Slušaj, Marko, ti jesi moj prijatelj, ja te poštujem, ali ne znam kakva je tvoja struktura ličnosti kad ti za nešto što ne razumeš možeš da kažeš da je sranje. Čekaj, Serž, izvini, ne razumijem, o čemu pričaš ti?
Ne. Kako možeš da kažeš nešto da je sranje? Ne, ja samo ne mogu da verujem da si dao tolike pare za ovo, čoveče. Ovo. Pa kaži sranje, slobo, ne ljuti se, stvarno se ne kažu, rekao si već, ne ljuti se, stvarno, sranje, ne. U redu, ne dopada ti se slika, to mogu da razumem. Smešno ti što sam dao tolike pare. Pa smeji se slobodno, u redu. Ali kako možeš da kažeš za ovu sliku da je sranje? Ne razumem. Kako možeš, ako neko kaže, Marko, taj ta stvar je sranje, onda znači valjda da ima neko merilo vrednosti, jel tako? Pa kako ti merilo vrednosti imaš? Ti, tebe nikada umetnost nije zanimala, to je savremeno slikarstvo tek, pa kako onda možeš da kažeš za ovu sliku da je sranje? Zvini, ali za mene je ovo sranje. Iduće nedelje, gotovo. S kim? Kako s kim? Pa, sa Katarinom. S kojom Katarinom? Pa, našo Katarinu. Ženi, ali gotovo je. Ženi se. Nema, gotovo sve je zakupljeno. Sve, stane. Pa, gde se da živite? Ne možemo kod mene, ne možemo. Kod mene, da, mnogo je mali stan. Za Katarinu. Pa ne, ne, ovaj, ne možemo da stanovati kod mene, ali smo se našli, stanovat ćemo kod Katarininog tate. On ima kuću, on ima veliku kuću, znaš, je tu. I mislim da je to je mnogo pametno, to smo mnogo pametno uradili. Mlad bračni par treba da živi sa starim bračnim parom, da ga oni posavetuju Ali gotovo, ženim se, nema gotovo je. Da. E, a zašto yes. Ti smrš? Sad sam htio da pitam to. Da, ja vidim se, vidim da se. Pa ja sam na dijeti. Da, i Katarina i ja. Znaš šta? Kečap dijeta. Samo kečap. Nema šta. Katarina, kako se stesala Katarina? Ja ne bi nikad rekao, ona mi kaže. Pazi, kaže, ja stajem u moju venčanicu od trećeg venčanja. Ako ti je. Neverovatno. Pa je. Neverovatno. Pa lepo, fantastično. Ivanče, pogledaj šta je Serž kupio. Šta je? Sliku. Dobro, mislim. A? Šta? Sliku. Ovu belu. Izvini, Vanča, nije bela. Ne stojiš tu dobro. Nije ti tu dobro, koji se drži malo ovde. Stani ovde, molim te. Pošto nije, ja sam probao tu, ali nije mi išlo. Vidiš ono dole, ali ne smeš da trepćeš i malo se sagni se malo. Ovo sad dobi se sve. Znači, vidiš one poprečne bele pruge, ovako zove pritu, ovako. Vidiš ono, znači kako vibrira ono, vidiš, valjda, paljce. Kaže, Serž ima i crvenu tu. Vidiš kako je to? Ne, Serža, kako vidiš to crveno koje je belo ovo sve? Pa nije belo. Pa dobro, nije belo, šta ti je? Ne ljutim se, nije belo. Pa vidim. Pa dobro, vidiš. Nije belo, tu ima boje. Kao, postoje nijanse bele boje, jel postoje? Postoje, što se ljutiš? Ne ljutim se, postoje, pa kao što postoje nijanse crne boje, jel postoje? Jeste. To je sve u nijansama, taj tvoj. Tako i postoje bele nijanse, u ostalom belo je u manjoj ili većoj meri belo, Marko. Jeste. Dobro, jeste, što se ne vidiš? Jeste. Iskusite najbolje od inovacije High Park Nissan. U High Parku Nissanu vas očekuje tim profesionalaca koji će odgovarati na sva vaša pitanja u vezi novih Nissan automobila i načina plaćanja. Za više informacija u vezi novih Nissan vozila i nula kamatnih stopa, javite se Marku, Niku ili Banetu na 416-762-7537 ili dođite u High Park Nissan na adresu 3275 Dundas Street West.
Nalazimo se u Isabel Bader Theater i ovde se nalazimo sa našim glumcima koji su došli u posetu iz Srbije sa predstavom Art, koja je upravo odigrana jedna predstava uveče i očekujemo još jednu. Možete da nam kažete o čemu se radi predstava, kakva je predstava i kakva je publika? Pa evo, ja već drugi put dolazim ovde i igrao sam baš u ovoj sali govornu manu pre jedno 4-5 godina. Vrlo mi je sličan utisak kao i prvi put, a to je da onako čuje se u publici ono što je najvažnije, a to je da je ostala ta neka živa želja za tim da ljudi vide ono što nešto da čuju na svom jeziku, da vide nešto iz zemlje koje su nekad pripadali i koji dalje pripadaju u dijaspori. I onako lepo je kad se tamo negde na ne znam kom meridijanu sretnemo pa tako razmenimo nešto što je onako interni humor, neko interno razumevanje stvari. Ova predstava inače priča o prijateljstvu, ali ne samo o prijateljstvu, već i o svim ljudskim odnosima koji se uvek zasnivaju na nekim osetljivostima, na mestima na kojima smo svi ranjivi, a zanimljivo je utoliko što je reč povod za sve te, da se otvori ta Pandorina kutija njihovih međusobnih problema je zapravo jedna slika. Jedno obično belo platno koje jedan od prijatelja zove slikom. I onda sada i sa tog mesta počnu da izviru sve njihove slabosti, njihovo nemirenje sa manama prijatelja, ali to zapravo otvara sve ono gde smo svi mi zajedno negde na sličan način slabi. Pa evo ja bih svakako da, takođe kao i Nebojša, da pre svega pozdravim sve naše sugrađane ovde u Kanadi. Mi smo večeras izveli to prvo izvođenje Arta, prvo u nizu. Ovde u Torontu ćemo imati još jedno igranje predstave, a potom idemo i u nekoliko gradova od Vancouvera, Otave, Calgaryja, Kitchenera, Edmontona, tako da ovo je lepa jedna turneja. Pre toga smo bili, došli smo iz Amerike, iz Chicaga. Tamo smo učestvovali na jednom festivalu, bilo je takođe lepo, bilo je zanimljivo iskustvo, a ovde opet se radujemo što zaista ćemo imati priliku u evo, dve nedelje koliko ćemo biti ovde da, nadam se, uživamo sa našim ljudima. Večeras ova prva predstava je pokazala zaista i dobro interesovanje i odlične reakcije i presrećni smo, mogu to da kažem sigurno i zadovoljni u svoje lično ime, ali svakako mislim da se slažu i kolege. Tako da vidjet ćemo, eto, meni je ovo prvo iskustvo radno ovog tipa u Kanadi konkretno, ali za sad sam prezadovoljan i presrećan. Vidjet ćemo. Neka dođu, eto, ljudi znaju gde igramo, pa neka dođu i da se zajedno radujemo. Zaista mnogo smeha, mnogo uživanja i eto, to bi poručio samo da dođu ljudi. Ja se zovem Milan Gutović, a igram u predstavi Art koja je na gostovanju u Kanadi, kod vas. Ja sam i pre ovoga dolazio u Kanadu i već sam i tada video, a sada sam se ubedio u to da je kanadska publika navikla na pozorište i da u tome nema ničega čudnog ako se ovde u Kanadi doživi ono što se može da se doživi u Beogradu. Hvala. Ćao. Hvala vam. Hvala vam. Kratko je, ali hvala vam puno. U redu, čekaj, ovako, recimo, ti ovako, ti kao ti, koliko bi ti, recimo, dao za, ne ovo, ali neku tamo belu sliku sa nekoliko poprečnih belih štrafata ovako. A? Ja ne bih dao ništa. E, a šta misliš koliko je serstva? E, ali molim te, moraš da lupiš. Ali lupi. A možeš baš da lupiš. A?
Šta misliš ako, koliko bi ti... A? 200. Ivanče, pa rekao sam ti lupi. A... 600. Nisi dovoljno lupio, Ivanče. Lupi! Lupi! 1200. Lupaj, čoveče, lupaj! Znaš što znači? 2200. Ma nemoj da lupaš, nemoj! 50.000! A? Ne, ali kad vredi, znaš, onda ne želi čovjek da zna. A? Pa, ako se njemu to sviđa, što... Ako mu se dopada... Pa čekaj, šta je to? Šta, ako mu se sviđa, znači u redu je da baca pare, ali tako? Pa, ako to nikoga ne remeti, šta, to... To. Čekaj, bače, Ti u tome ne vidiš ništa. Pa šta da vidim? Pa kako šta da vidiš? Ti u tome ne vidiš ništa. Pa samo je tebi to bitno. Samo je tebi to bitno, to koliko to košta. Jer to 10, 20, 30 hiljada. Pa samo tebi, koliko košta. Nego šta? Nego šta? Pa šta je meni bitno? Šta ti je bitno? Bitno ti je koliko košta, zato što ne vidiš ono glavno. Izvini, a šta je to? Pa ne vidiš ono glavno što leži, zato što si površan. A, znači ja sam površan, pa onda... A normalno je da ti ne vidiš šta ovo remek delo znači, zato što si... Ne, nisi površan, nego si prizeman. A, znači ja sam prizeman. Znači ja sam... Ovo će neko kikirike, evo? Ivan, molim te. Normalno da ti ne vidiš šta ovo znači, jer si prizeman. Dobro, znači ja sam prizeman. Dobro, šta je sa vama večera? Šta je? Ne vidiš šta je! Meni hoćeš da kažeš šta? Meni nije ništa ima. Meni ništa nije. Meni samo budalasno dati 50.000 za ovo, evo, ovo, Ajde da je neki manijak za umetnost, ja bih razumeo. Ali čekaj. Ali pošto sam ja postao snob, to ti sad smeta. Ja nisam rekao da si snob. Red, ajde reci, Serž je postao snob. Nisam rekao da si snob. Ali si pomislio, zato si se zaustavio u pola rečenice. Ne. Šta? Ivane, on je hteo tebi da sugeriše. Molim te, on je hteo tebi da sugeriše da ti zaključiš da sam ja snob. Dobro, ali da je tako, Serž. Ne, hoću da ga čujem glasno i jasno. Tako izgovara, Serž je postao... Ama prestani da mi stavljaš usta reči koje nisam izgovorio! Dragi gledalci, opet smo na kraju naše današnje emisije. Za sve sugestije, informacije i mogućnosti reklamiranja možete nas potražiti na našem website-u www.srbijantoronto.tv. Možete nas pratiti na Twitteru i lajkovati na Facebooku. Moje ime je Miljana Ristić, hvala vam na pažnji i doviđenja. Kaže se, kako proslavite Novu godinu, tako vas godina i očekuje. Novu godinu svi želimo da dočekamo u lepom ambijentu, veselom raspoloženju sa svojim najbližima. Zato Kantina Fellini za vas organizuje doček 2016. godine po vašoj želji, koji ćete još dugo da pamtite. Za sve vas veselog duha dođite i dočekajte Novu godinu na mestu izuzetne atmosfere, ukusne hrane i odlične zabave. A nezaboravan muzički spektakl su pripremili članovi benda Prijatelji iz Kadarlije koji će za vas svirati. Sve to i još mnogo, mnogo više. Kantina Fellini je jedinstven restoran ušuškan u srcu Bramptona na 35 Main Street North. Za sve informacije i rezervacije pozovite broj 905-866-5535 ili otiđite na website www.kantinafellini.com. Dođite i proslavite sa nama veče koje ćete još dugo pamtiti. Četvrtak, 31. decembar, u 20 časova, za vas Kantina Fellini i muzički bend Prijatelji iz Kadarlije.
Samo je